Je li to u gradu? U gradu, u gradu, Kralja da, Petra, da. Jeste, crkva je preko Kralja puta. Petra, bravo. Jeste. Kralja Petra Kralja 4B. Zašto? Da. Vidiš koja je slučajnost, Sofija, čovječe. Ja sam juče bio tamo. Jel da? Da. I snimio sam jedan prilog. Samo me zanima kako si se provela tamo. Super je bilo. Super je bilo. Baš je bilo lepo. E, to, ne znam da li si svesna, to važi za jedan od najboljih lokala u Beogradu trenutno. I sada ćemo da pogledamo zašto i kakva je tamo usluga. Uživajte. Veliki pozdrav za Velju i Johnny-a i za Outsider, za sve one divne umetnike koji tamo provode vreme, kao i za, evo, vidite ko sve tamo peva i kakva je to u stvari dobra priča. Sofija je čak bila tamo. Neverovatno. Gledamo. Dobro jutro. Mnogi od vas ste me pitali, niko me nije pitao, kako volim da započnem svoj dan. Svoj dan volim da započnem ranim ustajanjem, tuširanjem, vežbama, naravno, i dolaskom u moj omiljeni kafić. Pored nas je crkva, a preko puta crkve jedan lokal koji Bog da je hteo, tu bi ga napravio. Zove se Outsider. Često ga posećuju stranci, domaći gosti i kao što možete vidjeti, umetnički je nastrojen, prelepa priča. To me opušta, tu volim da sednem, da razmislim. I tu imam neki osjećaj kao da pripadam, kao da sam poseban. Svaki gost ovde dobija neverovatan tretman. I meni je fantastična priča da dođem ovde. Hvala. Da se opustim ujutru uz jutarnju kaficu i da pustim svoje misli da prosto idu. Ja, to. Odlično. Prosto ne moram ništa da uradim, čak i ako nešto zaboravim, to urade ovde za mene, kao što možete primetiti. Ljubazno osoblje, prijatan ambijent, vrhunska usluga, sjajne cene, za svačiji džep. Prosto, ne morate ništa ni da kažete, oni sve znaju i sve urade, baš onako kako vi želite. Hvala. Kralja Petra 4A. Kralja Petra 4A i kafić Outsider. Odlično. Može malo u kečap. Odlično, bravo. Super. Da. Hvala. Možete, molim vas. Neopisivo osjećaj. Prosto neverovatno kako čovjek može da se opusti i da uživa. Molim, molim. Ima i džumbira malo. Drago mi je što svakoga dana me iznenadite na određeni način. Mogu da vas zamolim za malo emocije? Naravno. Ujutru volim i da čujem po koju pametnu. Ona se brzo našminkala brže. Nije imala potrebe da zbuštinte dreždi pred ogledalom. Sve ste se neježio. Mogu još jedan zalogaj, molim vas. Tost sandvič, lagan. Doručak jeste najbitniji, ali ne treba da se pretrpavate. Zato ja volim da dođem ovde i da prosto zadovoljim svoje potrebe. Hvala. Ja sam mislio da loše vidim. U stvari su mi naočare bile prljave. Odlično. Da li mogu da vas zamolim da za nešto slatko? Slatko, naravno. Da, hvala. To je ta priča. Nije ni čudo zašto 27% stranaca, 27% više stranaca dolazi ovde u Beograd i u odnosu na prethodnu godinu. Aha, okej. Da. Korica se ne jede. Ali ovde je sve tako ukusno i lepo, da je prosto greota da ne svratite u Outsider, u Kralja Petra 4A i ne probate sve ove specialitete. Zamolio bih vas samo portiklu, ako može, molim vas. Portiklu mi skinite, molim vas. Portiklu mi skinite, molim vas. Hvala. E, sada bih voleo da platim, ako je ikako moguće. Spustite mi naočare. Ne treba da platim. Sjajno. Ostalo je samo da odemo.
Predivno, predivno, zaista. Kao što vidite, to je razlog zbog kog ja ovde volim da provodim vreme i da uživam. Nastavit ćemo ovaj prelep dan u nekom drugom smeru, nekom drugom pravcu i otići u nove radne pobede. Hvala.